Nikoljdan. Sveti Nikolaj Čudotvorac, arhijepiskop Mirlikijski. Evo praznika. Kada su svi Srbi na nogama? Srbi na zemlji, Srbi na nebu. Zemaljska Srbija i nebeska Srbija. Sve je ujedinjeno. U čemu? U molitvi, kome? Velikom i čudesnom svetitelju Božjem, svetom ocu Nikolaju Čudotvorcu. Danas oko polovine Srba slavi svetog oca Nikolaja na zemlji, a druga polovina učestvuje u molitvi, u uzdasima velikom svetitelju Božjem. Nikad se sa srpske zemlje ne diže više molitava nego danas. Danas je čudesan svetitelj Božji, svemilostivi, blagi, krotki i dobri, ujedinio sva srca srpska. Ne samo srpska, nego širom sveta slave svi hrišćani. Nema svetitelja među svetiteljima koji je tako omiljen srpskom rodu. Zašto njega toliko svet voli? Zašto i srpski narod toliko slavi njega, više nego lima koga od drugih svetitelja? Zato što se na njemu ispunilo evanđelje Hristovo. Kako se veli u svetom evanđelju, iz njega su izlazile sile i isceljivaše ih sve. Ta sila eto izlazi i prolazi kroz svetog oca Nikolaja Čudotvorca i isceljuje sve koji mu se obraćaju. Ma kakvom bolešću duhovnom ili telesnom bili, ma u kakvoj nevolji i muci, iz njega izlazi sila i isceljuje sve. I zato njemu, svemilostivom, slobodno se uvek obraćaj, i kad si u najtežem grehu, u najtežem padu, u najtežoj strasti, u najtežoj muci i nevolji i brizi, ti zavapi. Pomozi, sveti oče Nikolaje. Oprosti i pomozi. Priteći će u pomoć, neće on ostaviti, neće nikad ostaviti nikoga, ma koliko bio grešan, ma koliko bio nedostojan. Zato i uvek zato, mi tako čudesno volimo i proslavljamo svetog oca Nikolaja Čudotvorca, koji neka nas po milosti svojoj uvek ima u molitvama svojim. Mi njega proslavljamo na zemlji, neka on, izmolivši nam oproštaj grehova, proslavi nas na nebu.